dragi. Ej, šta ima dragi? Evo, dobro je ti. Malo ribe, a? Malo pecaš, šta ti kažem, top mi je. Reci mi, šta ne staviš dva štapa? Šta će mi dva štapa? Pa dovatiš više ribe. Dobro je, šta onda? Pa onda, ne znam, dio sebi ostaviš za ručak, a dio prodaš. Dobro je, i onda? Pa kupiš pet štapova. Dobro i? I onda, ne znam, možeš si opet ostaviti nešto za ručak, a većinu prodaš. Dobro je, šta će onda? Pa onda kupiš brodicu. I onda s brodice bacaš mrižu u more. Dobro, i šta onda? Pa onda uvatiš još više ribe. I? I onda kupiš koču. Koču? Pa da, onda imaš ljude koji će radi za tebe. I šta ću onda? Pa onda, prijatelju moj, uživaš. A dragi, šta ja sad radi nego uživam?